Da li je greh imati finu i poštenu devojku? Pitanje nije dobro formulisano, prijatelju. Pitanje glasi da li, kako kaže, da li je... Da li je greh imati poštenu i finu devojku? Znači, pitanje glasi, da li je greh imati poštenu i finu švalerku? Znači, nemoj ti švalerku da zoveš devojka. Prvo, ona nije devojka. Devojka je ženska osoba koja je polno nevina. To je devojka. Znači, ženska osoba koja nije polno nevina, ona nije devojka. Ona je žena. Kaj priča? To je biblijska terminologija. Goveđa, satanistička terminologija je drugačija. Ja imam devojku. Nemaš ti devojku, ti imaš švalerku. I greh je imati švalerku. Pa kako ću da se oženim? To je kao kad upoznao sam jednu devojku koja se oblači pristojno. I sad ona, i njoj kaže njena majka, ćeri, ako si zakopčana do grla, nećeš se nikad udati. To njoj kaže njena mamica. Pametna. Pametna mamica. Znači, ako si zakopčana do grla, nećeš se nikad udati. Ovi kažu, a kako ćeš da se oženiš ako ti nju ne upoznaš, ako ti nju ne proveriš? Kako ćeš ti nju da proveriš? U krevetu ćeš da proveriš da li ona tebi odgovara. Ti nisi sposoban, prijatelju, da ti proveraš. To ti ko kad kupeš kola. Šta ti znaš o kolima? Ne znam, imaš 3 čuke. Povedeš stručnjaka, bato. Razumeš? Povedeš stručnjaka, razumeš? Ideš ti na Bubanj potok, pijacu, oni vukovi ima da ti prodaju, razumeš? Neku kršinu i posle kukulele. Tako isto. Onaj trgovac ti proda kršinu, a ovde ti demon uvali kršinu. Ovo kad kupiš kršinu na Bubanj potok auto pijaci, puko si par hiljada evra, a si izvuko živu glavu. A kad ti demon pošalje kršinu od švalerke, od devojke, onda si, brate, onda milioni te neće spasiti. Onda ti je puklo pogibije. Tako da je greh je za mladog čoveka, neoženjenog, da se druži sa devojkama. To je greh. Tako ideš na Minsko polje. Evo, skoro sam bio u Beogradu i tamo u onoj ulici Ilije Garašanina vidim, piše prva ženska realna gimnazija. To je neka zgrada iz pre Drugog svjetskog rata. Prva ženska realna gimnazija. Znači, imao si ženske gimnazije, imao si škole za dečake i za devojčice, odvojene. A danas ih mešaju. I skoro sam čuo kako se zove, bilo neko druženje, bila neka deca, ja pitam jednu devojčicu koja ide u prvi razred. Pa kako ti u školi? Pa dobro, nekako. A reku, pa s kim sediš u klupi? Pa sedim s nekim dečakom. Prvi razred. Ja kažem, pa što sediš s dečakom, što ne sediš s devojčicom? Pa znaš, kaže, učiteljica kaže da kad sede zajedno 2 devojčice, onda one mnogo pričaju. Pazi, kako su napravili priču da u klupi sede dečak i devojčica. Od prvog razreda osnovne škole. Pazi, šta je izgovor? Oni, kako će ja pričaju, brate, kad je disciplina? Pa te dira neko u školi. Pa taj dečak s kojim sedim, on je nekad ne valjao. Samo ovako ispitujem, tako. Ja pričam s decom i deca mi sve, znaš. Sve vam kažu? Sve mi kažu šta se radi. Šta se radi u Nevadi. U Nevadi je inače Las Vegas, grad najvećeg nemorala. Tako da, šta se radi u Nevadi, dobijem informaciju.